robotići moji, Teslini znanjoni, mali veliki heroji. Svako novo znanje, nova je magija, čuva znanjona, bit ću zadno i ja. Elektriku, simbolikus, numerikus, bionikus, Teslini znanjoni. Nema ni u kući ljubavi. Verovatno su neka planirana isključenja. Zbog štednje, znaš. Zar se ne nalazimo uvek kod vodopada? Nalazimo se. Ali, gde je vodopad? O tome ti pričam. Tajna. Potrebna si Teslandiji. Tajna. Potrebna si Teslandiji. Tajna. Potrebna je Teslandiji, znamo. O, vi ste već tu. Da, vodopad je nestao. Tako je. A plašim se da je to samo početak. I sama znaš šta bi se desilo ako bi nestala sva voda sa naše planete. Ne znam. Ne bi više bilo fotosinteze, a samim tim ni kiseonika. Onda bi nestalo ljudi i životinja, a bez vode ne bi opstale ni biljke. Metan iz okeana i leda bi se oslobodio i povećao uticaj sunca. Temperature bi rasle u beskraj i bila bi to prava katastrofa. Sada je sve na tebi i znanjonima. Ovo je radijantno alarmantno. Nađite krivca i vratite vodopad. Postoji samo jedna osoba koja je mogla da učini da vodopad nestane. Mislim da znam na koga misliš. Vi ste ozbiljni. Naravno da smo ozbiljni. Da si s mesta stvorio vodopad, inače ćemo... Pustiti Elija na tebe. Elektrikus spektakulum! Dobro, evo, ozbiljan sam. Ali, iako vi mislite da ja imam čarobne moći, ja sam samo magioničar. A po ovoj vrućini, jedino što mogu da učinim da nestane je sladoled. Ako je toliko toplo da se istopi sladoled, zašto ne bi bilo dovoljno toplo da se... osuši vodopad, šta? Zašto da ne? Kad izađeš iz mora, sunce osuši vodu sa tebe. Možda mnogo jako sunce tako osuši vodopad. Onda, šta čekamo? Elektrikus spektakulum! Sad kiša, Eli. Napuni vodopad. Tako je! Još! Tajna, zaustavi ga, potopit će nas! Eli, stani!
ovo glupa ideja. Izvini, zaboravila sam da mačke ne vole vodu. Kao da pokušava nešto da nam kaže. Izgleda da je to posao za biku. Bionicus Spectaculum! Kaže da je odvojena od svoje porodice. Kada je na reci dignuta brana. Ne brini, ribice, naći ćemo tvoju porodicu. Eli! Kako se odmah nismo setili da proverimo šta je sa rekom kad vodopadi nastaju upravo od reka, a ovu je neko zarobio. Čim nađemo branu, oslobodit ćemo reku i naći ćemo krivca. Eno je brana! Brzo, Eli, daj gas! Ko se to usuđuje da uznemiri neznana dok uživa u svom veličanstvenom akvaparku? Neznane da si s mesta srušio branu. Inače, šta? Inače, Bionicus Spectaculum! Ne, nein, ne dušek! Neznan ne sme završiti u vodi! Neznan u vodi zarđa! Osvetit ću vam se! A sad da srušimo tu branu i oslobodimo vodu. Ne opet. Vodopad, vodotok, vodovod, vodoskok, oda, voda, oda, voda, oda, voda. Vodu voli svako biće, za kupanjac i za piće, jer čim nas donesu rode, svi rastemo ko iz vode. Mome telu mnogo godi, kada je u toploj vodi, i kosa mi se blista čista, kao što je voda bistra. Vodopad, vodotok, vodovod, vodoskok, oda, voda, oda, voda, oda, voda. Kuda ova voda vodi, preko brda ka slobodi. Oda, voda, oda, voda, oda, voda. Koja troši, koja pije, ko sa njome lice mije. Oda, voda, oda, voda, oda, voda. Vodu voli svako biće, za kupanjac i za piće, jer čim nas donesu rode, svi rastemo ko iz vode. Mome telu mnogo godi, kada je u toploj vodi, i kosa mi se blista čista, kao što je voda bistra.
Bravo, Tajna. Hvala ti još jednom. Nisam ni sumnjao da ćete ti, Mačak i Znanjoni, i ovoga puta spasiti Teslandiju. Vidimo se sljedeći put! Tajna dušo, došla je voda. Sad možeš da napuniš bazen. Neka, mama, ja sam se već okupala. A i sigurna sam da je voda potrebnija biljkama. Klikni ispod i zaprati kanal za nove crtaće i pesmice. Znanjone, igračke i slikovnice izaberi u Teksiko radnjama ili na sajtu Ananas.rs. Zna, Znanjoni, robotići moji, Teslini Znanjoni, mali veliki heroji, svako novo znanje, nova je magija, čuva Znanjona, bit ću zadno i ja. Elektrikus, simbolikus, numerikus, bionikus, Teslini Znanjoni. T-Rex napada Triceratopsa. Triceratops se brani, ali ipak pada u provaliju. Ipak, u pomoć stiže... Mama, jesi ti sklonila mog Brachiosaurusa? Koga? Izvini, Trici, ali sad sam potrebna Teslandiji. Tajna, potrebna si Teslandiji. Ukratko, kada se zaglave tektonske ploče zemljine kore, ili kada se aktivira neki nepoznati vulkan, ili kada neko izvrši jak udar, nastaju... Zemljotresi! Ili tajnotresi. Zemljotresi nepoznatog porekla potresaju Teslandiju i to baš sad kad sam morao da otputujem po deo za Novi Izum, kako mi i ovaj ne bi završio u parku napuštenih izuma. Park napuštenih izuma? Šta je to? To je mesto gde odlažem neke neuspele izume, kao recimo pretvarač minobacača u jagode sa šlagom i neke koji su samo zastareli, kao teleport, na primjer. Ali teleport nije zastareo. Kako za koga? U svakom slučaju, sad je sve na vama i Znanjonima. Rešite misteriju, spasite Teslandiju. Za ovo će nam trebati Numi i Eli. Numericus i Electricus Spectaculum. Kaže da je energija koja se oslobodila tokom ovog zemljotresa neobično velika. I kaže da ovo nije prirodni zemljotres, već izazvani. Ali koga je izazvao? Numi, Eli. Eli! Ovo izgleda kao otisak. Ali čiji? Vodi preko trga. Brzo, idemo. Niko od njih nema tolike šape, čak ni meda. Pa ko bi to onda mogao da bude? Čuvaj! Ovo je nemoguće. To je moj Brachiosaurus, samo veći.
još znamo o dinosaurusima? Da su veliki? Imam ideju! Bionicus Spectaculum! Brachiosaurus je biljojed, baš kao i Triceratops, Diplodocus ili Koritosaur. Dobro je. Bar znamo da neće da nas pojede. Ima raznih vrsta dinosaurusa koji bi mogli da vas pojedu. Recimo, Tyrannosaurus rex ili Spinosaurus. Ipak, makoliko veliki i jaki bili, svi su oni izumrli pre 65 miliona godina. Pa izumrle životinje su kao zastareli izumi. Šta? Objasnit ću ti. Moramo da ga namamimo u park napuštenih izuma. Mačak, ti vodiš. Vodim? Kako to misliš da... O-o! Znala sam da ti samo nedostaje igra. Izgleda da teleport i nije za bacanje. Bravo! Znao sam da ćete uspeti da spasete Teslandiju. U to ime, park napuštenih izuma pretvaramo u muzej neobičnih izuma, a gospodin Brachiosaur će biti njegov kustos. Kus? Kao što si ti čuvarka znanjona, kustos muzeja je čuvar umetničkih dela, u ovom slučaju izuma. Srećno! Trump 1, Trump 2, dinosaura. Trump 1, Trump 2, dino. On dolazi iz davne prošlosti i jede drveće kao grisine. Nosom para oblake bez milosti i sve nas gleda sa visine. On je biće iz mezozoika i broji godine na milione. Ima vrat na 10 spratova i kao leptire hvata avione. Trump 1, Trump 2, dinosaura. Trump 1, Trump 2, dinosaura. Trump 1, Trump 2, dinosaura. Trump 1, Trump 2, dino. On dolazi iz davne prošlosti i jede drveće kao grisine. Nosom para oblake bez milosti i sve nas gleda sa visine. On je biće iz mezozoika i broji godine na milione. Ima vrat na 10 spratova i kao leptire hvata avione.
Dorothy, pozdravit ću Tricija od tebe. Šta radiš sa tim praistorijskim igračkama? Praistorijski su dinosaurusi, a ove igračke su sasvim fine za igru, zar ne? Wow, muzej napuštenih igračaka. Jel mogu ja da budem kustos? Žao mi je, to mesto je zauzeto. Znanjoni, robotići moji, Teslini znanjoni, mali veliki heroji, svako novo znanje, nova je magija, čuva znanjona, bit ću zato i ja. Elektrikus, simbolikus, numerikus, bionikus, Teslini znanjoni. Traži se zmaj, zmajček. Nalazaču sledi nagrada, nalazač može da ga zadrži i onako stalno beži. Da vidimo, da sam ja zmaj, gde bih se izgubila? Ovo liči na zmajev rep. Pogodak! Poznat mi je ovaj maleni tornado? Ne! Wow! Wow! Pa ti si pravi zmajček! Kladim se da možeš i da letiš! Kako si neustrašiv! U pravo vreme, Tajna. Pravo vreme za šta? Pa za moj rođendan. Zaboravila si da mi je danas rođendan. Zaboravila? Ne samo da nisam zaboravila, nego sam ti donela i poklon. Zmaj! Kako si znala da želim kućnog ljubimca? Mačka koja želi kućnog ljubimca. Dobrodošli u Teslandiju. Hvala ti, hvala ti, hvala ti. Čekaj, moram nešto da isprobam. Halo? Izvinite, ne mogu sad, moram da nahranim zmaja. Da, žao mi je, moram da prošetam zmaja. Zove se Zmajček. Zmajček, dođi, Zmajček, dođi. Kako je umiljat. Mislim da prede. Mislim da mi je upravo spalio zamišljeni telefon. Ne, Zmajček. Okej, ovo će možda da bude problem. Brzo, moramo da ugasimo vatru. Nikako! Kako nikako? Lepo. Ti, Tajna, nikada ne smeš da prilaziš vatri. Prepusti to starijima ili vatrogascima. Vidiš, Tajna, vatra je dobar sluga, ali loš gospodar. Izvinite, čika Tesla, ali mislim da ova vatra mora što pre da se ugasi. A sad da vidimo ko je prouzrokovao vatru. Zmaj? To je moj novi kućni ljubimac. Molim vas da ga zadržim. Ne dolazi u obzir. Ovaj zmaj je sada mali. Ali šta će biti kad poraste? Veliki? Zmajčina? Mali zmaj, mala vatra. Veliki zmaj, Velika vatra. požar! Žao mi je, zmaju nije mesto u Teslandiji. Samo zato što ti je rođendan i samo zato što je čuveni čika Jova Zmaj, jedan od meni omiljenih pesnika, možete da ga zadržite. Pod jednim uslovom. Ako ga pripitomite. Kako da ga pripitomimo? To je vaš zadatak. A ja vam ostavljam slona za svaki slučaj. Simbolicus spektakulu! Simba, kako
pripitomiti zmaja. Ne. Čekaj. Kao papagaj, zmajček je tvoj kućni ljubimac. Samo treba da ga naučiš šta sme, a šta ne sme da radi. Naprimer, ne sme da bljuje vatru, sme da bude sladak. Možda zmajevi prosto moraju da pale vatru, kao što ja moram da je gasim. Ja sam vatrogasac, a zmaj je vatrogorac ili vatropalitelj ili piroman. Vatrogasac, ne pomažeš. Pa da! Ne možeš da dresiraš kućnog ljubimca bez poslastice. Kako nam to ranije nije palo na pamet? Šta zmajevi jedu? To je već posao za Bionikusa. Bionikus spektakulum! Šta jedu zmajevi? Princeze, kraljeve, zamkove. Dobro je da toga nema u Teslandiji. Mačeve, viteške oklope, kočije. Jedu samo ono što nalazimo u bajkama. Dakle, kako pripitomiti zmaja? Zaključak? Nikako. Mora da postoji neko rešenje. Nemam više vremena. Moram kod Zeke, obećao je da će mi napraviti tortu. A Tesla mi nikad neće dozvoliti da zadržim zmaja. Ovo je najgori rođendan ikada. Prvo sam napravio tortu od marcipana u obliku zamka, ali onda se setih, mačke ne jedu slatko. Zato sam napravio slanu tortu istog oblika. Samo morate da je ispečete. Srećan rođendan! Nije baš srećan. To si obesio brke? Zato što je zmaja nemoguće dresirati bez poslastica. Ne znam o čemu pričaš, ali ako misliš na ovog zmaja, on se baš lepo zaslađuje. Zamak od marcipana. Pa da, zamak je iz bajke. Razumem ga. Zmajček, ovaj zamak je tvoj. Ako obećaš da nećeš više da bljuješ... Ne, valjali zmaj. Ali torta baš dobro miriše. Mačak, da li imate pekara u Teslandiji? Ne. Imam ideju! Kažem ja, vatropalac. Ima jedan zmaj, opasan je znaj. Kada štucne vatru, bljucne igri, tu je kraj. Ima drugi zmaj, bolji nego taj. On ga štucne vodu, gucne vatri, tu je kraj. Zato neka neko nek peva o sreći. Nije bitno da li je prvi, drugi, treći. Slušaj samo vamo šta će zmajček reći. Ne igraj se vatrom jer ćeš se opeći. Ima jedan zmaj, opasan je znaj. Kada štucne vatru, bljucne igre, tu je kraj. Ima
Izgleda da ste naučili zmaja da kontroliše vatru, a uz to može nam svima biti od koristi. Mačak, zmaj može ostati u Teslandiji. Jupi! Gde si do sad? Vreme je za klopu. Izvini, mama, bila sam na misiji. Kakva misija pre ručka? Najbolje se razmišlja praznog stomaka. Tajna, dalje od vatre. Znam, mama. Samo sam ti dodala surlu, crevo. Surla? Moja maštovita tajna. Znanjoni, robotići moji, Teslini znanjoni, mali veliki heroji, svako novo znanje, nova je magija, čuva znanjona, biću zadno i ja. Elektrikus, simbolikus, numerikus, bionikus, Teslini znanjoni. Tajna, ne treba toliko da guraš. Slomit ćeš mu stabljiku. Pusti me, mogu sama. Tajna, potrebna si Teslandiji. Nema nam znanjona. Kako ih nema kad su kod mene? To i kažem. Znanjoni su kod tebe, a potrebni su nam ovde, jer uskoro počinje velika trka znanjona. Wow, nisam ni znala da trka znanjona postoji. I ne postoji. To jest, nije postojala do danas. Dakle, staza vodi kroz celu Teslandiju, ali postoji više načina da se do cilja dođe. Pobednik je naravno onaj ko stigne prvi na cilj. Ali to nije fair. Eli može da se pretvori u avion i preleti sve. A ne, to je zabranjeno. Dozvoljena je samo upotreba znanja. A sada uskačite u električni auto i neka trka počne! Koji auto? Bionicus, numericus, symbolicus, electricus. Spektakulum! Prvi put je grabljiv, drugi put je dug. Tebi iza leđa, tu je treći put. Ovo je prečica. Kako je znao? Tako što je pročitao natpis ispod strelice. A Eli i Numi? Oni su izabrali grabljivi put. Koliko sekundi se mašina povuče i uspeo je da pređe u vođstvo. Da, i on je iskoristio svoje znanje. Ne na istok,
ne na zapad, ne na jug, već na sever. Ne na istok, ne na zapad, ne na jug, već na sever. Numi nije kalkulator, nego komplikator. A Bika je upotrebio znanje o prirodi, da mahovina uvek raste na severnoj strani. Jadan Numi. Šta jadan Numi? Pogledaj Elija. Taj se još bori sa grabljivom mašinom. Treba samo da upotrebi svoje znanje. Jel ovo? Eli, upravo? Da, preskočio je čitavu šumu brojeva i sada je u prednosti. Ne u toliko i ukoliko je Simba. On je već pred poslednjom preprekom. Ali zašto se ne kreće? Idemo da vidimo. Simbo, Simbo! Zašto su stali? Zato što nema mrvica. Mrvica? Dila, dila! Ali čekajte, ako je ptica pojela mrvice kao Ivici i Marici, onda samo ptica zna kuda treba da idu. Upravo tako. Seka, seka! Ovo je bio zadatak koji su morali zajedno da reše. Ne znam samo kako ćemo mi da ga rešimo. Ipak smo malo teži od 20 kila. Bravo, Znanjoni! Tesla je znao da će biti izjednačeno.
Samo sam se nadao. Svako znanje donosi prednost, ali samo sva znanja zajedno donose pobedu. Hvala ti, Tajna. Bez tebe trka znanjona ne bi bila moguća. Mama, možda ipak da mi pomogneš oko sadnica? Znanjoni, robotići moji, Teslini znanjoni, mali veliki heroji, svako novo znanje, nova je magija, čuva znanjona, bit ću zato i ja. Elektrikus, simbolikus, numerikus, bionikus, Teslini znanjoni. Konačno, moj Frankenbot, shvaće ste jednostavno sveznan. Čuvarka znanjona javlja se na dužnost. Šta se sad desilo? Najbolje je da vidiš sopstvenim očima. Bolje bankrot nego robot. Hoćemo rad, nećemo glad. Hoćemo hlad, nećemo smrad. Kakve sad to veze ima? Pa rimuje se. Ništa mi nije jasno. Šta se dešava? Zašto je Gosan Pavle Mrsopletić zatvorio svoju krojačku radnju? Ček. I Zmajeva pekara je zatvorena, i pošta. Pa ko sad u Teslandiji šije ili pravi kolače ili raznosi pisma? To je Neznanov novi robot, Sveznan. Kako mu ime kaže, sve zna, jer je pokupio sve znanje u Teslandiji. Popio svu pamet, što bi moja baka rekla. I zato su mnogi stanovnici Teslandije ostali bez posla. Ali zar su to Teslanđani dozvolili? Zar im ne nedostaju Zmajčekove flambirane palačinke ili Paukovi džemperi? Bukvalno mi je zapušio usta. Ljac, dobra palačinka. Znam, a i moje nove pantalone uopšte nisu loše. U čemu li je tajna? Tajna je u sastojcima. Zovu se pojačivači ukusa. Moja mama kaže da to nije dobro, ali meni ništa ne fali. Aha, eto vidiš. A tek tvoje pantalone, mačak. Pogledaj. Ali zašto? Odeća koju ja šijem je od svilenih niti koje pravi moja koleginica, Svilena Buba, koja je takođe ostala bez posla. Zmajček, šta to radiš? Hoćeš li ponovo da izazivaš požare? A šta mi drugo preostaje nego da se vratim starom poslu? Vala i meni. Ako se ovo uskoro ne sredi, vraćam se na pletenje mreže oko grada. Moramo ovo podhitno da rešimo, inače će nastati haos u Teslandiji. Sigurno nešto važno krije unutra. Da, ali kako sad to da otvorimo? Imam ideju. Numerikus spektakulum! Bravo, Numi! A sad da vidimo šta to Neznan krije. Pogodak! Ovo je projekat Sveznana. Ovde piše da postoji dugme za uništenje koje se nalazi na... Izvrsno!
3 muve jednim udahcem. 1 žnanjon, 1 čuvahka i 1 par beskorisnih brkova. O ne, kako sad da spasemo Teslandiju? Čuvahko, jesi li odlučila da mi predaš žnanjona u zamenu za slobodu? Nikada, A 2 žnanjona? nikada. A 3? 4? Nisam znao da umeš da brojiš do 4. Bravo! Efo i mog Frankenbota! Sjajno! Bogat sam, bogat! Uskoro ću zavladati Teslandijom i više se neće zvati Teslandija, već... Nesnandija. Tako nekako. Poradit ću na tom imenu. U svakom slučaju, na novčanicama će tada biti moj lik. To ti nikada neće uspeti. Itekako hoće, a sve počinje od sutra. Za danas sam dovoljno postigao. A i kako poslovica kaže, što možeš danas, ostavi za sutra. Zvezdane, napravi mi 1 koktel od benzina i teških metala. 8 sati rada završeno. Neznan napravi koktel za Zvezdan. Šta pričaš, luda krntio? Ti služiš meni! Zvezdan sve zna. Neznan ne zna. Neznan sada služi Zvezdan. Tako ti je to kad postavljaš zamke svuda po kući, Neznane. Morao si kad tad da upadneš u jednu od njih. Tvoj zli izum se okrenuo protiv tebe. Šta ćeš sad? Mačak, moramo nekako da se oslobodimo odavde. Znam, vreme nam ističe. Čini mi se da već vidim odbljeske vatre u daljini. Jao, Zmajček je baš ljut. Svi u Teslandiji su ljuti, a imaju i pravo. Neznane, ti si ovo zakuvao. Ti i reši. Ne razumete šta sve sada može da se desi. Ne znate za kakve strašne stvari je programiran Zvezdan. Ti si ga programirao. Video sam da postoji dugme za uništenje. Gde je? Na daljinskom upravljaču. A gde je daljinski? To je suviše daleko. Pa da, to je to. Robot se puni strujom. Brzo, Tajna, daj elektrikusa. Elektrikus spektakulu. A sad nastupa Numi. Numerikus spektakulu! Ne, sve, Mačak, brzo, daljinski! Slobodni smo! Jej! Uspeli smo! Bravo! Znao sam da ćete uspjeti da rešite ovu zavrzlamu. Misliš da si robot Zvezdan, Zvezdan, stvorio te sebi neznan, neznan. Kao čovek nisi vredan, vredan, jer je čovek samo jedan, jedan. Ti si jedna lenja buba, buba, i želiš uspeh bez truda, truda. Samo kradeš tuđa čuda, čuda, loš glas tebe prati svuda, svuda. Robot, robot Zvezdan.
čovek neće biti vredan. Robot svestan, zapravo je neznan. Nikad kao čovek neće biti vredan. Misliš da si robot svestan, stvorio te sebi neznan. Kao čovek nisi vredan, jer je čovek samo jedan. Ti si jedna lenja buba i želiš uspeh bez truda. Samo kradeš tuđa čuda. Loš glas tebe prati svuda. Robot svestan, zapravo je neznan. Nikad kao čovek neće biti vredan. Robot svestan, zapravo je neznan. Nikad kao čovek neće biti vredan. Robot svestan, zapravo je neznan. Nikad kao čovek neće biti vredan. Robot svestan, zapravo je neznan. Nikad kao čovek. I zapamtite, roboti i tehnologija uopšte dobri su samo kada služe nama, a ne mi njima. A kolači su dobri samo kad ih pravi zmajčak. Hej, društvo, a ja? Klikni ispod i zaprati kanal za nove crtaće i pesmice. Znanjone, igračke i slikovnice izaberi u Teksiko radnjama ili na sajtu ananas.rs.